Dobro jutro. Dobro jutro. Vas, da tako kažem, pod navodnicama jurim dva dana. Prvog dana sam došao, vi ste završili u 10, a rekli ste mi da ste u 10. Juče sam došao u 9, imali ste slobodan dan, ne znam da. Šta je bilo. Otrpilo tako da, se. Zakasnio sam za trening, ali nisam zakasnio da vas vidim. Imali smo juče slobodan dan, imat ćemo opet u nedelju slobodan dan. Znači imamo od 8 do 10 svaki dan trening. Dobro, recite mi, odakle zvezda u Pirotu? Pa Zvezdara, zahvaljujući vašem bazenu, gradu, ovim uslovima što imate na bazenu. Šteta što nema više ovde plivača, rekreativaca. Dolaze oni, sad su termini zauzeti za vas i za školu. Da, opet je to veoma malo, vjerujte, za ovaj bazen, za ovaj kapacitet bazena. Kultura življenja, promenit će se. Da, vjerovatno će, sigurno, sve to kultura življenja, sigurno. Nemaju naviku još da koriste ove resurse što imate sada što se tiče privačke, ali nadam se da će to da bude što se tiče privačkog sporta samog, privačkog kluba. Ja se nadam da je ovaj bazen možete da napravite jedan od vodećih klubova u Srbiji. Pirot je grad sporta, da. Stvoreni su svi uslovi za i u drugim sportovima, imali smo i prvenstvo ovde u plivanju, da. Tako da ovaj zatvoreni bazen i vašim dolaskom je već afirmisan u Srbiji. Da, ovaj bazen znam, bio sam prošle godine na otvaranju bazena, bilo je pionirsko kadetsko prvenstvo Srbije. Kažem vam, ja ovde sam, mi smo veoma zadovoljni sa uslovima koje nam pruža Pirot i pirotski bazen. Što se tiče uslova od... Jer ovo bazen u kojem mogu, recimo, i najkvalitetniji plivači da treniraju? Da, u jednom periodu... U kojim relacijama je ovo dobar bazen da, za vrhunski? U jednom periodu, da, u zimskom periodu, da. Već ljetom se traži olimpijski bazen, dobro, to je 50-metarski bazen. Ali za vas, za klub, za jedan kvalitetan klub, da imate vama, ne treba bolji bazen od ovoga. Dobro, a kad je Zvezda došla ovde, znači da i Zvezdi odgovara? Da, pa odgovara, kada odgovara sve. Mi smo ovde, imamo i teretanu, i saun, imamo sve. Imamo, prvo, ja bih pozdravio sve radnike ovog bazena, od ulaska u bazen, od gospođe koja radi na ulasku, pa do direktora sportskog centra, do šefa, do direktora, do svih. Veoma smo zadovoljni svim uslovima i znači i vašom gostoljubljivosti inače u Pirotu. Baš sam pozitivno iznenađen koliko ste gostoljubljivi. Reci mi šta ste doveli danas ovde ovih dana? Ovo su u stvari, ovo je najbolje što sad trenutno Zvezda ima. To su uglavnom juniori kadeti, toga imaju 4 reprezentativca i jedan potencijalni reprezentativac Srbije, uglavnom svi su osvajači državnih odličja u Srbiji. Plivanje u Srbiji zastalo zbog uslova. Svi naši najbolji plivači žive i treniraju negde van. Da. Da li je Pirot jedan od gradova gde postoje ti uslovi za trening? Sigurno da postoje. Pazite, uslov, entuzijazam. Znači, treba da dovedete jednog trenera koji prvo ima iskustvo u radu sa plivačima i koji bi okupio jedan tim, da napravi tim trenera, onda s tim djece i sve ostalo s tim što ide, da napravi jedan kvalitetan klub. Ne, ali mislim i na srpskom nivou, da li Pirot može da omogući svima trening? Što se tiče zimskih priprema, da. Znači, što se tiče ovoga dijela priprema, sigurno da može. O, jer imate, kažem, jedan najbolji bazena, što se tiče ovog 25-metarskog bazena, u stvari vaterpolo bazena, ovo je 33 sa 25, plivačko vaterpolo bazen je jedan od najkvalitetnijih, ako nije vjerovatno sad najkvalitetniji bazen ovih dimenzija u Srbiji. Pa nam je drago čuti. Da. Gde ste smešteni, kako su prvi utisci? Smešteni smo u hotel Gali, veoma smo zadovoljni za sada i isto tamo. Koliko ostajete? Gazdom. Ostajemo 11 dana. Znači, a ovo je treći dan. Da. Dobro, neko je sa srećom. Hvala i vama.